Pozdrav za sve novinare koji su prisutni. Ovo je zvanična konferencija za medije pre sutrašnje revanš utakmice treće kola kvalifikacije za Ligu šampiona TSC Braga. Sa nama su tu šef stručnog štaba TSC-a gospodin Žarko Lazatić i golman Veljko Ilić. Oni će da odgovaraju na vaša pitanja. Možemo da počnemo. Izvolite. Za gospodina Lazatića, prvo, sutra visok rezultat iz prve utakmice, ali ima još 90 minuta, možda 120. Da li možemo očekivati neki ofanzivni pristup, možda neki rani gol koji bi otvorio utakmicu? S obzirom da smo videli da ste i u prvom meču uspeli da se nosite, pogotovo u drugom poluvremenu, kada ste stali na loptu i istirali ste Bragu i svog šestosterca. Pa neka vaša očekivanja. Teoretski bi najbolje bilo da damo jedan gol na početku, jedan sredinom i jedan na kraju utakmice. Tako da bi to sigurno za nas bilo odlično. Pa ofanzivniji pristup, hajde sad da ne kažem, mi imamo na svakoj utakmici, ja mislim, izuzetno ofanzivan pristup i plan igre. Naravno da što je bolji protivnik, više i od njega zavisi. U prvoj utakmici Braga je bila i inače izuzetno dobro defanzivno organizovana ekipa. Mi smo u prvom poluvremenu bili možda malo više impresionirani, malo nam je više bežala lopta i nismo uspevali da dođemo do neke igre kakvu smo želeli. U drugom je to izgledalo bolje, jer mislim da smo se mi malo više, kako bih rekao, adaptirali i na te tamo uslove i bili hrabriji pre svega. Tako da očekujem da smo dobre pouke izvukli i kao stručni štab i kao tim i da ćemo uspeti sutra da u dužem periodu meča pariramo Bragi. Ja sad najavljujem ovde neke rezultate i da ćemo mi da napravimo neka čuda i da damo ne znam koliko golova i da ne primimo i da prođemo dalje. Bilo bi možda i degutantno i malo neozbiljno s obzirom na rezultat, ali da ćemo ići na pobedu, to je sigurno, da ćemo pokušati da učinimo nešto veliko na sutrašnjoj utakmici, to je isto sigurno, jer ne smemo da zaboravimo da smo se godinu dana pripremali i pokušavali da dođemo uopšte u poziciju da igramo na ovom nivou. Tako da pokušat ćemo da poluvreme po poluvreme sutra pobedimo, da se fokusiramo na taj trenutak koji dolazi, na istorijski trenutak koji čeka naš klub i sigurno sve ovde u Topoli, na ambijent, pun stadion i nešto što će biti sigurno teško i ponoviti i da pokušamo da naravno budemo dostojni onoga što smo uspeli da izborimo i da dostojno prezentujemo i klub i tim i nas sve zajedno i da pokušamo da dođemo u poziciju da se borimo za nastavak. Sigurno, Goran Antoniću nije bilo ovako posle prve utakmice, on je ipak jedan od igrača u ekipi sa najdužim stažom, ali ste bili tu, pružili ste mu podršku, dobio je poverenje, odigrao je svih 90 minuta u Braga. Kod mene igrači kad pogreše dobijaju zagrljaj, jer često se potenciraju neke individualne greške koje su potpuno bespredmetne, jer je ovo timski sport i ja sam sigurno prvi pogrešio na toj utakmici mnogo i na svim drugim utakmicama i pravim greške kao i svi drugi ljudi koji rade. Kada igrač pogreši iz ideje igre, iz želje da uradi nešto što smo se mi dogovarali, planirali, pokušavali i iz toga nastane problem, to je apsolutno za pohvalu, podršku i od tada dobija, od tog trenutka igrači dobijaju još veći kredit kod mene i još veće poverenje. Tako da jedino što ja kao trener i moj stručni štab može da zameri igračima, to je nedostatak želje, možda nekada ako se dogodi, a nije bilo puno takvih situacija, a nikada tehničku grešku. Tako da, fudbal su utisci, fudbal je sledeći trenutak.
I Antona je pokazao izuzetnu reakciju na već prošloj utakmici protiv Radničkog iz Kragujevca, odigrao fenomenalnu utakmicu, bio odličan u igri za lopte, sprečavao njihove napade, imao tačne pasove i sigurno da posle Partizana je bio čudo jer je dao strašan gol kao štoper. Isto tako se ni podaštavao zbog jedne greške koja je sastavni deo fudbala, sad se ponovo podigao i jednostavno u životu i u javnom poslu je tako da vrlo lako se ljudi otpisuju, ali sigurno ne u našem kolektivu i našem okruženju i trudit ćemo se da to čuvamo koliko god je moguće. Reko, dosta pohvala si dobio posle prve utakmice, iako si, da kažemo, mladi debitovao si na jednom evropskom meču, delovalo je to da te ta atmosfera, to što je što odigraš na premeštu, je vrako uopšte nije utišao. Ostavio si jako dobro da se. Pa znate kako je sigurno ono, jedno lepo iskušenje, prvi put sa 20 godina igrati kvalifikacije za Ligu šampiona na stvarno lepom stadionu i protiv ekipe Brage, tako da imali smo svojih šansi na toj utakmici i to nismo iskoristili, sigurno da naša malo atmosfera i stadion malo da smo bili ono iznenađeni i uzbuđeni, ali mislim da smo drugo poluvreme odigrali dosta bolje nego prvo i nadam se da ćemo u drugoj utakmici odigrati još bolje nego tamo kod njih. Sa trenera Lazetića, kako smatrate ili kako vidite koliko je tamošnja publika uticala na rezultat i daleko očekujete i ovdašnja publika da utiče na rezultat? E pa super ste mi dali šlagvort, jer sam želeo pre svega da se zahvalim, ja sam to već rekao, ali nigde nije ni bilo i posle utakmice i posle Kragujevca, da se zahvalim našim navijačima kojih je bilo u Bragi i čuli su se u onoj tamo divnoj atmosferi na podršci i na tome što su prevalili takav put i obzirom da su informacije sve da je stadion da će biti pun, očekujem stvarno da ljudi uživaju u spektaklu, dobroj utakmici i da podrže momke, da im budu pravi vetar u leđa bez obzira na to kako krene utakmica, kakav bude bio rezultat, jer mislim da je ovo stvarno istorijski trenutak i da su zaslužili svaki mogući u podršku i respekt i da iz tog razloga treba da se pošalje jedna fenomenalna slika odavde i da igrači osete tu podršku i naravno da publika može da utiče i tekako. I verovatno je i tamo uticala u nekoj meri na to da mi na početku budemo ne onakvi kakvi smo želeli, tako da sigurno da je Braga iskusnija i naviknutija na takav ambijent, ali svaka utakmica je za sebe, svaki stadion ima svoje specifičnosti, mi se trudimo da naš stadion bude naša kuća i da nju čuvamo dobro i potrudit ćemo se da tako bude i sutra.